Povodom godišnjice izbora 2000. godine, premijer Srbije i lider SPS-a Ivica Dačić izjavio je u Nišu da je to što su tada bili smenjeni dobro za njegovu stranku. Hvala im što su nas srušili 2000. godine. Žao mi je što nas nisu ranije srušili jer ne bismo stigli da napravimo tolike greške u 90. godinama i pre bismo se vratili na vlast, rekao je Dačić. Ne mogu da kažem da je nova vlast donela Srbiji napredak i oduševljenje. Naprotiv, mislim da je donela previše iznevjerenih očekivanja. Ne mogu ni da kažem da je vlast pre 2000. godine bila idealna. Nije. Zato smo izgubili. SPS je jedna nova partija i ako ne možemo da ispravimo prošlost, možemo da utičemo na sadašnjost i budućnost. Povodom spekulacije u medijima da SPS pregovara sa Vukom Jeremićem o njegovom dolasku u ovu partiju i eventualnom preuzimanju mesta potpredsednika stranke, Dačić je rekao da smatra da bi to bilo dobro, ali da sa Jeremićem nije razgovarao. Politika koju je on zastupao svih ovih godina je uvek bila bliža SPS-u nego DS-u. I zato je tako i prošao u DS-u. Mi smo ga podržavali, ono što je radio, i imamo pozitivno naše članstvo i naši birači imaju pozitivno mišljenje o njemu. Za njega bi bilo najbolje da je u SPS-u, zato što je to kompatibilno sa njegovom politikom. A šta će onda odluči, to je njegova stvar, dodao je Dačić.